Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić ocenio je da bez obzira na to što se o kandidaturi takozvanog Kosova za članstvo u Savetu Evrope dosta govorilo, izgleda da svima u ovom momentu odgovara da to baš ne bude odmah na dnevnom redu. Dačić je kazao da pitanje Kosova i njihova kandidatura za članstvo u Savetu Evrope još nije ušlo u proceduru. Čulo se da Kosovo traži neki svoj poseban status specijalnog gosta ili nešto što bi ih pripremalo i dalo mogućnost da praktično budu deo ovog parlamenta, ali do te inicijative nije došlo. Tako da u svakom slučaju oni imaju pravo da učestvuju ovako kao gosti i posmatrači u nekim radnim telima, ali za sada nema nikakve promene u njihovom statusu, a kada će to biti, o tome će se tek na jesen verovatno nešto više znati.